Dođi. Ajde, dođi sad. Dođi sad. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, hop. Dođi, dođi. Ajde. Ajde, dođi. Hodi. Hop, hop. Dođi. Dođi. Ajde. Bravo. Bravo, hrabrić. Odi k meni. Hodi, hodi. Dođi, dođi, dođi. Dođi, dođi, dođi. Bravo. Idemo. Ajde, idemo. Ajde, idemo. Ajde. Ma bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Ma bravo, bravo. Dođi. Dođi, dođi. Dođi, dođi. Bravo. Mamika. Klinci, kam ste se nagurali? Čekaj, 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 mama. Huš, Miši. Neće spavati. Joj, koja gužva. Kak si lepa, mama.